Gospodine Kostić, evo završili smo priču. Ostalo je samo još da mi kažete, 19. dolazi, idu priče, priprema se, kako će sve to izgledati, kome ste poslali, ko bi trebalo da dođe, nećemo špekulišem, ali u principu. 19. novembar u 12 sati je već zakazano svečano otvaranje bazena. Imamo dva ulaza B i A na kojima će zvanice doći. Imamo negde oko 250 pozivnica, odnosno zvanica. I koliko sam video, od premijera do resornih ministarstava, kao što je Ministarstvo privrede, građevine, Ministarstvo omladine i sporta. Mnogi su se penjali. Očekujem da dođu, da otvore jedan jako značajan objekat. Složit ćete se, nemamo prilike da svakog dana otvorimo ovakav objekat u državi, bazen i tako dalje, most. Očekujem, kažem, da dođu zvanice u što je većem broju, da pokažemo da smo grad koji misli na mlade, da smo grad koji ima energiju i snagu da ulaže u prave vrednosti, jer ovo je objekat koji će svakako pomoći najviše mladima da nauče s jedne strane da plivaju, s druge strane da boravimo na bazenu na jednom prostoru koji će nas učiniti da budemo mnogo zdraviji. Plivanje je bazični sport. Bazični sport. Sigurno će biti i mnogo boljih sportista zahvaljujući boravku ovde i na zdravije bazenu. Dece. Zdravije dece, naravno, rekreacija. I ako nas bude što više ovde na bazenu, sigurno sam da će nas biti što je moguće manje u domu zdravlja ili u bolnici. I evo da kažem, zaista sam ponosan na sve ljude. Zahvalio bih se svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta, od predsednika koji je, kažem, hrabre odluke doneo, da se ovo hrabru odluku, da. Tako je 2003. 4. 5. godine, od projektanata, nadzornih organa, komisije za tehnički prijem, investitora, kolega građevinaca koji su gradili, ne bi da pominjem imena, ali zaista su mi svi toliko dragi, sa svima sam sarađivao, uložili smo ogromnu energiju. U jednom trenutku sam bio i lično možda u lošoj situaciji, tužan, ne ide sve kako treba, ali na kraju imali smo dovoljno snage i energije da prevaziđemo možda najviše u svojim glavama psihički da kažemo ok, ma idemo dalje, završit ćemo mi ovo, samo je pitanje vremena. I evo, došli smo 10 dana do otvaranja bazena i jedva čekam taj 20. kada ćemo pustiti naše sugrađane i decu da se ovde igraju vesele. I kad će moći da već počnu da dolaze da se kupaju? Pa 19. otvaramo bazen, istog dana očekujem da prijemo i prve kupače. Neću o problemima, svi smo zadovoljni, neću o krađi kamera, neću o krađi drugih stvari, ali to neka ide na dušu onima koji to radi. Naravno, to je neka stvar koja je prošlost, ja na to takođe neću da se osvrnem, samo da vam kažem da ovde nije kraj. Ono što planiramo dalje jeste uređenje prostora oko ovog bazena. Rekao sam malo pre, prostor ispod solarnih panela treba da bude po pločnom behatom pločama. Ovde smo planirali jedan zabavni park, mi ga zovemo Adrenalin park, gde treba da bude jedna veštačka stena za penjanje, gde treba da bude prostor za decu, roller park, biciklistička staza i tako dalje. Sa druge strane, evo, danas sam dao zadatak projektantima da osmislimo prostor prema ovom stadionu. I ono što je meni lično sada neki izazov jeste izgradnja otvorenog bazena ili kupališta ili akva parka, vidjet ćemo u kojoj će formi biti. Imamo prostor, lokaciju, da ne pričam sad unapred, evo uživamo u ovom objektu. Upravo to, hteo sam da vam kažem, u jednom razgovoru Vladan Vasić je pomenuo, sledeće je otvoreni bazen. Pa ajde da stanemo ovde, završili smo ovo, idemo dalje. Most je završen, mnogo toga je urađeno u ovoj godini. I 2015. će biti upamćena po mnogo dobrim stvarima. 2015. za mene lično bila još u startu veoma neizvesna. Ozbiljne zadatke smo imali postavljene sa strane lokalne samouprave, odgovorili smo na sve izazove, pokazali smo da imamo snagu i energiju. Naravno, zahvalio bih se i vama medijima, ne samo vama, nego svima koji su pratili rad direkcije, blagovremeno izveštavali o svemu. Evo, za mene je današnja emisija na neki način pečat ove godine. Stvarno sam ponosan i hvala vam što ste me pozvali. U vreme kad u nekim gradovima ima problema s pijaćom vodom, s iznošenjem smeća, mi gradimo bazene, gradimo mostove, javna preduzeća su nam uspešna, direkcija je isfinansirala mnogo toga, pa šta sad dalje?
Dalje nas čeka realizacija još puno projekata. Spremate budžet za narednu godinu. Budžet za narednu godinu, međutim, i poslednji put kad smo bili na asfaltiranju ovih sokaka u Krupcu, rekao sam da smo prikupili jednu ozbiljnu i opširnu dokumentaciju o potrebama mesnih zajednica, grupa građana, ustanova i tako dalje. Puno toga treba da se uradi. I mi pripremamo jedan plan i program ne za sledeću godinu, nego za sledeći mandatni period od 4 godine. To se tako radi, da. Kada ćemo to predsedniku opštine, naravno skupštini, na razmatranje, očekujem da ćemo biti podržani i da za 4 godine rešimo sve te probleme naših sugrađana. Ima ih puno, od onih koji su zaista značajni i bitni, kao što je vodovod do sela Ponor ili ne znam, asfalt do Dobrog Dola i tako dalje, do onih manjih, ali za našeg čoveka kome ispred kapije nije asfaltirano, to je za njega najveći problem, ili za onog koji nema uličnu rasvetu ispred svoje kuće, najveći problem za njega i tako dalje. Gledat ćemo da odgovorimo na sve te zahteve i da za 5 do 10 godina budemo zaista grad za primjera, mislim da i sada jesmo. Gospodine Kostiću, s obzirom da smo pratili svih ovih godina mnogo toga, ja vam čestitam prvo na upornosti, čestitam vam što ste veoma često gutali mnogo toga i trpili, trošili svoje zdravlje i sve što se do sada projektovali, zamislili, najavili ili, kako Vladan kaže, obećali, vi ste i uradili. Naravno, mene pokreće jedna priča, sećam se vremena kada je predsednik opštine predložio da budem njegov zamenik. Ja u tom trenutku nisam bio spreman na to, međutim, sećam se njegovih reči kada mi je rekao, ako želiš nešto da promeniš, moraš da se prihvatiš posla. Nije lako biti najbolji. Nije lako biti najbolji u klikerima na ulici, a kamoli biti najbolji u nekim drugim stvarima. Ja ne kažem da sam najbolji, ali kažem da ekipa ljudi sa kojima radim, od predsednika naniže do svakog čoveka, jeste ekipa ljudi koja je najbolja i koja ovaj grad vodi na pravi način. Mnogo toga ste uradili i ja se nadam da Piroćanci to prepoznaju. Neka je sa srećom i čestitam. Hvala vam.